Njegovo veličanstvo Jastreb pripada grabljivicama, a odlikuju ga snaga i brzina. Za razliku od drugih srodnih ptica, nije preterano primetan u svom okruženju, mada i kod nas postoji dosta brojna i rasprostranjena populacija. Naseljava Evropu, Aziju i Severnu Ameriku. Ima ga u ravničarskim i brežuljkastim predelima, pa i planinama, ali po pravilu gnezda svija u šumama. Vrlo je prilagodljiv, tako da se često sreće i u blizini gradskih naselja. Ženka dostiže veličinu od 60 cm, dok je mužjak nešto manji. Jastreb je prepoznatljiv po karakterističnoj glavi sa savijenim kljunom, zatim kratkim zaobljenim krilima, koja mu omogućavaju neverovatno brz start, što ga izdvaja od ostalih ptica grabljivica. Njegova osobenost su i noge obrasle perjem, pa izgleda kao vrste koje se nazivaju gaćani. Pretežno je tamno pepeljaste ili brown boje. U Vinči, nadomak Beograda, živi jedan od najpoznatijih sokolara, Milenko Aćimović, Aćim. Njegova specijalnost su upravo jastrebovi. Ovo je jedna mlada ptica, ovogodišnja. Ona je ostala bez roditelja i u životu je ostao samo još njen brat. Ja sam zadržao nju, a brata je dobio jedan mladi sokolar. Dobio sam je pre jedno 15-ak dana i bila je potpuno u papirju. I od tada ja nju hranim i pazim o njoj. Ona još uvek ne zna da leti, skakuće pomalo. Evo, uči se da stoji na stajalici. Najvažnije od svega je što ona već ima potpuno poverenje u mene. Ona zna da je kod mene sigurna, zato mi dozvoljava da je mazim, da je diram. Jednostavno nema nikakvog straha, što je za kasniji rad sa pticom vrlo važno. Svo ovo papirje će odleteti i ona će za jedno mesec dana biti onako prava, lepa ptica kakvu mi znamo, mada je ona i sada jedna lepa. Ona je od malena tu i ona se potpuno navikne na čoveka i to je jako dobro. Ukoliko imamo ženku, mi na kraju postajemo njen partner i ona nas smatra za mužjaka i obrnuto, ako imamo mužjaka, smatra će nas za ženku. U ovom trenu mi smo njoj samo roditelji, kad postane polno zrela, mi postajemo njen seksualni partner. Ona se malo boji i ja evo svaki dan malo sa stajalice nosim je nazad do gnezda. Ona će naravno to naučiti sve. Ona nema strah od rukavice, nego ima malo strah od toga što se diže, što se kreće i njoj je to malo čudno. Evo sad ćemo mi nju lepo da podignemo. Stavim rukavicu da ona nema strah od nje. E sad samo treba da nauči da stoji na rukavici kada ja šetam sa njom. Ista je situacija i sa mamcem. U toku rada ptica mora da se nauči na mamac. Ja naravno to radim dok je ptica jako mlada i ona je već nekoliko puta imala mamac kod sebe u gnezdu i navikla se na njega. Ona stoji na mamcu, igra se s njim, tako da u toku kasnijeg rada njoj će mamac biti potpuno poznat i neće imati strah da doleti do njega kada to bude potrebno. Ona sada, kao što vidite, ima sive oči. To je odlika mladih ptica. Što bude starija, njoj će oči postajati žuće. I ona će za jedno mesec i po dana imati potpuno žute oči. Kad bude starija, za 2-3 godine, imaće narandžaste oči. To je njeno gnezdo. Ona ovde ima i neke igračke. Jednostavno, ona u gnezdu ima svoju braću ili sestre s kojima se igra. Ovde ona to radi, naravno ja sam svaki dan sa njom i nešto se mi tu diramo, mazimo se. Ali ona voli da dira i te igračkice, to su neke što sviraju. Jednostavno da ima ovako neko društvo kada ja nisam tu sa njom. U ovoj fazi kada je ptica ovako mala, mi moramo da joj dajemo i kosti. Kosti se daju zbog toga da bi unela dovoljno kalcijuma.
Znači, za par dana ona će dobiti i meso da sama jede. Naravno, to će biti malo paćenje u početku, jer ne zna kako da radi. Ne zna još uvijek da koristi svoje kandže. Ovo je poprično veliki posao, kao što vidite, i zato nema puno sokolara. Jer svaki dan mora da se radi sa pticom i da se pazi na nju. Jer ona mora svaki dan da jede, mora da ima društvo, jednostavno, što smo više sa pticom, ona je, više će se navići na nas i bolje će raditi. Prvo kosti dam, naravno, jer kad bih joj dao meso, ona bi se najela i posle ne bih htjela ove kosti da jede. Znači, prvo joj dajem da pojede ovu šijicu koja je smrljena, zatim ove nogice pa krilca, da bi unela kosti u sebe i tek posle dobija ovo krto meso. Ajde. Gdje se nasitila, već sad dira. Ona već merka, već par dana ove grane ovdje i ovo drvo. I ja mislim da će ona svakog trena već biti na nekoj od ovih grana. Evo, odatle posle već sledi ono sa grane na granu. Ali ja je ne smijem pustiti da toliko ona skakuće, jer jednog trena može se desiti da sa grane na granu bude i sa drveta na drvo. A još nije naučena, istrenirana i pitanje je da li bi se vratila. Verovatno bi, ali dok ja ne vidim gdje je ona, dok je ne pronađem, ona bi mogla već da ode par stotina metara, da je ne znam gdje je. Tako da onog trena kada ptice krenu da se penju po drveću, tako da kažem, onda stavljamo veze na noge i tada ptica ide na stajalicu. Jastrebu je neophodan mir, pa je za njega potrebno odabrati odgovarajuće mesto u dvorištu, po mogućstvu ispod drveta. Osim kućice, važno je napraviti i dobru stajalicu, koja bi trebalo da bude lučnog oblika, a posebno se mora voditi računa da ptica ima optimalni prostor, prečnika oko 2,5 metra. Za već stasalu jedinku pravi se vez za noge. Princip je sljedeći. Kvalitetna koža se buši zumbom, zatim se provlači ringlica, koja se na kraju fiksira, tako da se nesmetano može provući veza. Naravno, ovdje je neophodna pomoć prijatelja, jer ovaj posao sokolar ne može da uradi sam. Neće ništa. Okay. To, gotovo. To je sada ptica i ona ostaje ovako tokom celog našeg rada. Obuvena. To su njene lakovane cipelice. I ovo je relativno nov način stavljanja ovih veza i jako je dobro. Uvijek se vrti oko noge ptici i nema nikakve veze. Pošto je ona sa nama svo vreme, mi moramo da je naučimo da postane lovac. U prirodi roditelji uče svoju decu kako da se ponašaju, da budu lovci. Oni im u početku donose u gnezdo uhvaćene ptice koje su ranjene, pošto ih bude potičeti u gnezdu. To je konstantna borba između njih, ko će da uzme pre za sebe više, koji deo plena ili bilo šta. Ova moja ptica je potpuno bila zaštićena, kao dete jedinče. Ona je dobijala šta je htjela i koliko je htjela. I sad prvi put treba da dođe neka situacija koja je njoj potpuno nepoznata. Ovo je sad njen prvi susret sa perijem, jer do sad nije nikada čistila, jednostavno ne zna šta da radi. Instinkt joj kaže da čisti pomalo, ali ne zna zašto. Evo sad je malo došla do ovog mesa koje smo mi očistili, tako da ona će sada naučiti u stvari šta je ispod tog perija. Uvijek je važno da sokolar bude kraj nje kada ona jede.
Dok je mala, naravno, mi je hranimo, ali onog trena kada počne, kao što je ova ptica, da jede sama, da ubija plen, važno je da se navikava na nas, da smo mi njeni partneri. Evo, ona ne brani plen od mene. Shvata da ga ja neću uzeti. Sada već ima 4-5 meseci. Sva pera su joj zatvorena, više nema krvi u njima. S njom može da se radi. U stvari, evo, već se vidi i po tome što je lišće krenulo da opada. Senke su mnogo oštrije, znači stigla je jesen i pravo vreme za početak rada sa pticom. Ona nije dobila da jede određeno vreme i evo, mi ćemo danas pokušati onaj njen prvi skok na rukavicu. Ona je zadnjih 20 dana hranjena isključivo sa ruke. Ali sam skok na rukavicu je nešto sasvim novo za nju i sad ćemo videti kako će to uspjeti. Trenutno leti na sve ove moje daljine pri težini od 1,80 kg, što je jako mnogo. Obično mi sa ženkama radimo na 900 i nešto grama. Ovo je podosta, tako da sve to obećava da može da bude jako dobar lovac ukoliko uhvati nekog zekana. Naravno, to da li je dobar ili ne zavisi od srca. Hajde. Tako, bravo, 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 drži ga. Malo ga cimni da ima utisak da je živ. Malo, malo ga, tako. Da se kao malo bori. Tako. Ajde, ajde. Bravo, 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 bravo. Naravno, ponovit ćemo. Bravo, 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 bravo. Ajde, ajde, Pelagija, ajde. Ajde. Tako. Tako, drži ga tu. Tako, bravo, bravo, bravo. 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 Dobra ptica, da. Da, ajde, dobro. Naše ptice ne reaguju na ime. Nemaju takav mozak kao što su psi, kao što su neke druge životinje, pa kad ga pozovemo da dođe. Njima uslovni refleks stvaramo na hej, dok se uči, kad je daleko da dođe do nas. Uglavnom svi im damo neko ime, pa čisto zato što su naši ljubimci. Ova moja ptica ovde, pošto je ženska ptica, zove se Pelagija. Zašto Pelagija? Ne znam da vam kažem. Dopalo mi se to ime, staro ime. Jednostavno, u prolazu sam nešto na televiziji, čuli tako nešto, Pelagija, pa rekao, ovo je sjajno ime. Ko se danas tako zove? Niko. I eto, tako je ona Pelagija.
E sad će Pelagija ponovo da me juri, pretpostavljam. Da hoće da me pusti jedno 100 metara da odem, to bi bilo lepo. Bravo, a da, tako, to je dobra ptica. To je dobra ptica, bravo, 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 bravo. Bravo. Kad ptica počne slobodno da leti od nas na drvo, bilo gde, nema te jurnjave. Onda mi idemo normalno i pticu pozovemo na ruku, na mamac. Ovo je sada nešto sasvim drugo, ovo je ipak trening. To će kasnije sve da se vidi kako radi. E, ajmo još jednom da budeš dobro, ajde. Ajde, tako, tako. Hej! Hej! Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo. Tako se radi, da. Vinča je okružena njivama, šumarcima i voćnjacima. To su predeli koje je Aćim u više navrata obilazio sa svojom pticom, ali ovo sada nije obična šetnja, već vreme za prvi lov. Sve ono što je ovaj zaljubljenik u sokolarstvo radio prethodnih meseci, svi oni naporni treninzi, sada će doći do izražaja. Jastreb napada razne vrste ptica, od onih manjih, pa preko goluba do fazana, koji su upravo i bili cilj u ovom prvom samostalnom nastupu mlade grabljivice. U lovu jastrebom pas nije neophodan. Kada je sokolar uočio plen, na scenu je stupila ptica. I sve se odigralo munjevito. Sokolari nikada ne puštaju svog ljubimca da se najede, već samo da zadovolji nagon i kljucne plen nekoliko puta. Tada mu prilaze onako kako su to radili tokom treninga i sa rukavice mu daju komad mesa. Jednostavno, ptica mora da zna da joj jedino od čoveka sleduje hrana.